Ljubica, šta je bilo? Šta si tužan? Jel ti se ja ne sviđam? Hoćeš Žanu? Ne, ne, neću Žanu, ne, ne. Pa šta je bilo? Pa pusti me, nije do čega. Nisam to dobar. Meni je postalo baš vruće od ovog vida. Joj, meni je osav gorim. Sad ću ja tebe, Bucko, da raskopčam. Neće više da budem vruće. A i tebi? Je li tebi vruće? Meni? Nije. A brate, ako mi je vruće, zalijte se ovo vodom, šta se skidate? U mene se uvukla studen, ja se na kozar smrzo će 42. Ajde da nazdravimo. Ajde, živjeli žalnice, pičite matice. Živjeli. Ajde, Muco, živjeli da nazdravimo. Živjeli. Neđo, šta se stalo tu kutka? Idem ja da vidim kakva je si situacija. Pa, gdje ćeš? Ma on sad stalno izviruje napolje, znate, mi smo poljoprivrednici, imamo veliki biznis ovde. I sutra trebamo jedan veliki posao da radimo. I on sad stalno gleda kakva je vremenska situacija. Pa ti si neki meteorolog, a? Metno. Urolog. Ako ti me metnem u čečeloš, izvite. O, moja mi je Milka. A ja da vidiš ovo zlo. Zloco tamo u kukukujni. Ja, brate, ja vjeruj mi, nisam za zato. A ovaj tvoj neđo. Ko poludio, pobenavio. Sad će, brzo će svant, pa će on otići. Pa ćemo mi tebe onda žaliti ko što treba. Nemoj se na njega ljuti. Ljubim te. Tresnula ga kriza srednji gogo godina. Malo zagorio, zarđo. Jebi, one su stvarno u te minute. A onda možda ga opalio ovaj stres zbog ovoga što se desilo s tobom. Pa proće to njega. On je jedan, mi misli, on će od ti ženski nešto dobiti. Ma neće, to su rospije. On njih mora dobiti samo tri perilne, daj Bože, šta govore. A ja se bojim da će ona njemu nešto ima zdrknuti, ukrasti. Tako da, sve pusti meni. Ja ću paziti, ja sam pribran, ništa se ne boj, jer ja ću ga čuvat. Sam ti tu, ne mrdaj i pokri se da ne uzezebeš, sad ću ja.